U vikend naselju, nedaleko od sela Gnjilan, meštani su u svojim vinogradima i pored mesta Krst, posvećenog Svetom Trifunu, obeležili današnji praznik. Ovogodišnji kolačar Panta Igić kaže da je reč o tradiciji, ali i obavezi za buduće generacije. Obaveza je ta što mi vinogradari imamo ljubav prema, to je obaveza, ljubav prema vinograd, prema ovu okolinu i tako da mi sa radošću dočekujemo ovaj dan, celu godinu se priča za ovaj dan. A tradicija je ta što poštujemo one prethodne koji su bili sa nama, pre nas koji su slavili isto i zalazili ovako u prirodu, jer ovo je najlepši dan i uopšte najlepše je kad izađeš u vinograd da proslaviš ovaj dan. U narodu postoji verovanje da ako na dan Svetog Trifuna pada sneg ili kiša, bit će kišna i rodna godina, a ako je vedro, godina će biti sušna.